informativno-komercijalna mreža radio i televizijskih stanica. VIKOM Radio Televizija Banja Luka. Poštovani gosti, dragi naši gledalci i slušalci, radio televizijskih, satelitskih, internetskih i IPTV predajnika širom sveta. Evo nas danas ponovo u trećem medijskom druženju Zručak ili skraćeno MDUR, gde ćemo se uživo zajedno sa vama, prisutnim gledalcima i slušalcima širom svijeta, truditi da vam svima bude zabavno i prijatno. Dragi naši, idemo na noge lagane, idemo jedno naše VIKOM kolo. Nastavljamo mi druženje ovde do daljnjega. Thank you.
Da, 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 sad ću ja ovo da pomerim. I naravno, pošto i dalje stižu vaše poruke, dogovorili smo se da prioritet bude ovako za, za neko živo pevanje. Pošto evo stiže i treća poruka za našu Stoju, kaže pozdrav svima, super ste, pozdrav velikom Srbinu Markusu, Švabi, verovatno Švabi, i Slavici, pri Stoji Lišević, prijatelju Duli, nek nešto Stoja otpjeva, znači Slavka pozdravlja i kaže nek Stoja izabere. Pošto je Stoja ovo i treća poruka, nastavit ćemo dalje, ajmo mi da pevamo malo i uživo. Malo pre bilo iza sedam gora i mora. Sedam gora i mora, ja sam ti tužna, aj ko znaj, i stalno čezljem i mislim, kad bi ću da dođem u rodni kraj, i stalno čezljem i mislim, kad bi ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta malo zeleni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta malo zeleni, nadaj se majko meni. Pa lijepo. Sjajno, Stojo. Sjajno, Mila.
A stižu i dalje vaše porukice. Kaže kapetanice Vesna i kapetane broda, evo kapetane za vas poruka. Tog, kaže kapetane broda Tog, primite pozdrav iz srca mog. Pozdrav za sve moje drugare širom Republike Srpske, pozdrav za sve na RTV Vikom, Danguba. E sada, vi verovatno znate i lično i personalno ko je Danguba. Kaže, sve vas voli, pozdravlja Slavonac iz Hrvatske Kostajnice. Hvala, hvala puno, veliki pozdrav. Čekam sami da mi preko praga pređe, drago moje, ovo je znači iz nastavaka. Sve, drago moje društvo, pozdravljam vas sada i druge nedelje, neka mi se Vesna Rivas sa mojim stihom nada. To je verovatno ovaj veseli Slavonac. Aha, videla sam, pa da, evo, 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 puno, puno u nastavcima vaših poruka. A stižu, kaže, televiziji sa pjesmom Rade Plavšić, Rodna grudo, stižem iz daleka. Vidjet ćemo ko će to, dragi kolega, zapjevati. Pozdrav svima u Novoj Gradiški od Josipa. Ako može pjesma, ti ćeš noćas zaspati ko janje. Drage kolege, da vidimo ko peva i ispunjava ove muzičke željice. Josipa, oprostite. Iz Zagreba pozdravlja svoju ljubav Darka u Puli. Dajte za Darka nešto od Šemse, kaže, za jedan vikend, znači još jedan verovatno, vikend bit ćemo u vašem društvu. Pa nadajmo se, Josipa, bit će nešto od Šemse, ali pre nego što nastavimo dalje sa živim pevanjem i pozdravima, ispunjavanjima vaših nekih željica, pozivam našeg dragog prijatelja, Ljubčeta Ljubomira Nedića, da nam se pridruži. Ljubo, dobrodošao i na današnje naše druženje kroz Endur. Ljubo, bolje nas našao. Reci ti meni, Ljubo, je li to uključeno? Jeste, uključeno je. Reci mi kako je vreme kod tebe u Brčko tamo, je li ima snega, je li su puti ima, prohodni? Ja sam radio ova dva dana u Modrić i Brčko, sve je tako snijega, ali može se proći. Ljubo, po čemu ćeš ti pamtiti ovu godinu? Pa ne bi nešto posebno izdvojio ovako, ja standardno radim dosta te narodna veselja, privatne žurke, svirke, uvijek sam tu. Dobro. Ja sam zadovoljan. Nisi dobio novo dete, nisi snimio neku novu pesmu. Nisam se oženio. Nisi se oženio. Pa nisam još. Pa ti si na tenderu, pa mi ćemo ovdje da krenemo, da oglasimo tender po novoj godini. Za sljedeću godinu. Mih Vikomića, koji smo na tenderu. Da. Evo i Ljube, drage dame, čule ste. Razmišljate o njemu, a Ljuba će nam sada zapevati šta? Evo, brate, ja te puštam da vidimo šta je naš direktor rekao. On voli, kaže, da ti vratim prevaru za neveru. On smatra da je to jedna od boljih tvojih pesama. Da li i ti smatraš? Pa smatram da je prošla ovako, zadržala je se tolike godine, znači nešto ima što je vredno. Odlično. Znači, idemo na pesmu Da ti vratim prevaru za neveru. Naš Ljubče Nedić i uživajte. Izvoli. Da ti vratim to, prevara me tvoja bacila na dno, i ja te dok noćas da ti vratim to. Da ti vratim prevaru za neveru, da ti vratim bol za tugu, da ti vratim ono što me boli, da poljubim neku drugu. Da ti vratim prevaru za neveru, da ti vratim bol za tugu, da ti vratim ono što me boli, da poljubim drugu. Izdaja me tvoja razočarala,
što si bila moja kad si varala, izdaja me tvoja razočarala, što si bila moja kad si varala. Da ti vratim prevaru za nevjeru, da ti vratim bol za tugu, da ti vratim ono što me boli, da poljubim neku drugu. Da ti vratim prevaru za nevjeru, da ti vratim bol za tugu, da ti vratim ono što me boli, da poljubim neku drugu. Odredila kraj, što prevaren čovjek, ja da budem taj. Ljubavi si našoj odredila kraj, što prevaren čovjek, ja da budem taj. Da ti vratim prevaru za nevjeru, da ti vratim bol za tugu, da ti vratim ono što me boli, da poljubim neku drugu. Da ti vratim prevaru za nevjeru, da ti vratim bol za tugu, da ti vratim ono što me boli, da poljubim neku drugu. Ja se ovako unela, još to mi nije jasno kako bre ja ovako primam to parcijalno porukice. Evo jednu kratku pa ću onda ovu malo dužu iz delova i prosto ne znam kako to tako stiže. Ili vi imate stari aparat ili nešto seckaju u pošti. Pozdravi od kolege Nebojše Vidovića iz Nove Gradiške za Plavšića. Plavšiću, evo stižo prvi pozdravi za tebe. Da navijam, stari Martinac, sjetit ćeš se. Kaže, ali draga Vesna, kako može riječi biti dosta kad mi kod Plavuše jedne srce zarobljeno osta? Ona plava, ništa joj ne fali, osvoji me lako. Sačekajte, to su oni delovi. Ja mislio da se samo šali. Možda ona gleda sada ovo prelo, ima li brate kod vas nešto za jelo? Ima, brate, samo dođi. Zapjevajte pjesmu, nije važno. Koju pozdravljam ja sad Plavušu moju, taj moj biser kosa joj od zlata, trebam samo njene ruke oko vrata. Kosa plava, a okice i nema dalje. Vi pišite i dalje ovako u nastavcima. Ne, kažem ja, ne menjajte plavo za garavu, a kako primećujemo po porukicama, ovdje divni stihovi padaju kada su Plavuše u pitanju. A naš sljedeći gost i prijatelj koga ćemo predstaviti nam je doputovao iz Beča. On je nov naš član naše kuće Vikom i drago mi je što mogu da ga u zajedničko ime i pozdravim. Subić Zoran sa nama. Zoki, dobro došao. Dobar dan ili dobro večer, kako već da kažem. Želim da pozdravim. Ja sam krenula sa bonasera, jako u Italijani. Da smo jutro počeli, bilo bi. Da. Želim da pozdravim ovaj fini orkestar, ovako lijepe dame među ovim orkestrom, posebno tamo onoga gospodina Čupu, pošto sam Čupa kao ja. Ove moje sve kolege, vas zdravi goste sve i gledaoce televizije Vikom i radio. Jeste. Kaži ti nama, Zoki, ti pratiš naš program u Beču, intenzivno. Normalno da se prati. Zoki, reci mi, gde ćeš ti biti za novogodišnji praznik? Ako Bog da, za novogodišnji praznik sam, za novu godinu mislim. Da, za to večer sam sa vama ovdje. O, bravo. Pa nisam ja stigla, ne zamerite. Pa, ja onako sputa na put, mislim, leti mala plava. Pa da se zamole i gledalci. Nisam sve pročitala ko će sve biti u ovoj najluđoj noći. Nema problema, ne zamjerimo mi tebi, ti si skoro došla u ovoj jaš kreve, tako da. Pa već rekla, hoće da me ovdje zadrže i tako dalje. Pa, rekla sam, ne, samo ako se zaljubim, eto mene. Znaš kakve smo ti mi žene? Samo ljubav rešava stvari, bezujemo se. I, znaš, ono, vi muški znate da pevate otadžbine, a mi žene kažemo,
gde nam je ljubav, gde nam je srce, tu znate, nam je i dom. Znate, vi onama dopivate, nije nam je problem. I dom. Samo onom koji se pamti. Tako je. Zoki, nove pesme, je li tako? Pa to su neke nove, neke stare, pošto ti, moram da te ispravim, ja nisam u Vikom došao skoro, nego tri godine dana već. Aha. Sarađujem sa Vikovom, tako da... A ne, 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 pa ja sarađujem 10. Ali pa dobro, znam ja šta sam rekla, nisi ti mene dobro propratio. Dobro, izvinam. Dragi naši kre malih ekrana, Vikom, kompanija Vikom postoji 21 godinu. Radio televizija Vikom postoji 16 godina u medijskom prostoru. 5. decembra mi smo to i proslavili. Naravno, veliku proslavu kompanije smo imali. Radio televizija Vikom, pošto mnogo delatnosti obavlja, prosto se pokazala potreba da u gosti sve nas i evo sad je već krenula armija novih i zainteresovanih i pevača, izvođača, instrumentalista da objave i prosto su molili direktora naše kompanije Vinka Perića da pokrene i izdavaštvo. Tako da smo pokrenuli izdavačku kuću Vikom. E, zato sam ti rekla i naglasila da odvojimo ono što je bio medijski samo prostor, a sada i naš kao izdavačka kuća. To znači da si ti potpisao ugovor, bre? Biće i to, nije problem. Da te pustimo da pevaš jednu tri pesme. Biće, biće. Ako jesi, da pevaš. Nema problema. E, dobro. E, onda ćeš da pevaš. Ovako, prkosiš mi, prkosiš, može? Tačno, može, može. Dalje da vidimo ovako. Kuda žuriš, lepotice mala? Ne znam ja kuda ti žuriš. Ali možeš ti da pevaš, dobro? Stići ću ja tebe, ima vre. A šta će meni po Berlina? E, to je zato što živim u tuđini. Pa znaš šta, lep je Berlin. Dobro, ja ne živim u Berlinu, meni je to daleko, ja sam malo bliže. U Beču. Uživamo sada, pošto nam Zoki zaista žuri. Zoki, hvala ti puno što si došao sada na ovo naše lepo druženje u M-Dur. Drago mi je bilo, vidjet ćemo se za novu godinu. I čekamo te 31. Ako Bog da, i pozovem sve gledaoce koji žele s nama da provedu ludu noć, neka dođu. Prkosiš mi, prkosiš, kuda žuriš, lepotice mala, i uživajte, Zoran, samo za nas. Ima, al da mene nikad ne bi
se lako. Ljubit ću te iskreno i nježno, ove noći mora biti tako. Još te nije poljubio niko, poljubca prvo, sutra je moć. Nemoj, nemoj da žuriš toliko, kratak je život, mladost će proć. Nemoj, nemoj da žuriš toliko, kratak je život, mladost će proć. Život, mladost će proć. Nemoj, nemoj da žuriš toliko, kratak je život, mladost će proć. Vaše poruke, kaže, veliki pozdrav za najboljeg i najljepše harmonikaša Jovicu Vidovića. Jovice, joco, šta kažu. A i bubnjara Cileta. Ciki, ciki, jo. I ako može Jovica da osvira jedno kolo samo za društvo, e, sada nije pio, cviknula se porukica. Pa joco, a možeš ti da osviraš to jedno kolo? Pa ajde da ga čujemo, joco. Ajde kad kažete da je najbolji bubnjar da čujemo. Thank you.
igrači. Pa ovo je, ovo se zove Raj živi, Raj živi. Niste ni znali koga sve ima pravo bilo, jel' tako? Pa kao, vidjet ćete šta sve ima. Ja koristim priliku i ove divne ženice koje su nam stigle. Banja Luka, Laktaši, jel' tako, sa svih strana. Dobro došle, dobro došle, mile naše. I družit ćemo se, zagrejte se, popite nešto, tek će biti druženja. Naravno, a ako ste mislili da samo Zokija imamo kao goste iz Beča, ne, stigu nam je još jedan gost, međutim dok se on pripremi ja ću pročitati neku od vaših pozdrava i čestitkica. Mama Mirjana Konjikovac pozdravlja sina Aleksandra i muža Radomira. Volim i ljubim vas, volimo i ljubimo i mi vas. Aleksandar pozdravlja babu Branu, djeda Živu i ujka Dragana Misimovića. Nadam se da sam dobro pročitala. Kako ste iskucali, ja sam tako pročitala. Želim da pozdravim sve u studiju, a posebno naše kolegu Ljupčeta Nedića, Branko iz Orka iz... E, sad ovo je malo nečitko, Herisau kod St. Galena. Ljupče, sjeti se godine 93. kod Dimitrija. Evo, evo, javlja se, podiže ruku i šalje vam pozdrav. Veliki pozdrav za Vikom Radio Televiziju, veliki pozdrav od Slavka Maksimovića i njegovog vozača Sinišu Čolića, iako može nešto uživo od Slavka. Biće, biće, budite uz nas, tek će biti živog i uživog i pevanja i ovakvog igranja. Pozdrav za sve i opet za Slavka. Dobro da vidimo koga još ima. Jovica, jo, Jovice što tebe vole, ali te vole, baš te vole, evo puno te pozdravljaju. Evo opet Jovice za tebe, pa ne može više, pa posle ćemo svirati kolca. Pa. Pozdrav za momu Petrovića i njegove mašinovođe. Živi bili, evo, Maše, Maše, moma. Kaže, pozdrav svima, ako može da nam otpjeva nešto vaš današnji gost Milan Cvikić. Biće, naravno da će biti, pevaće Milanče. Ima ovdje još puno pevača koji će tek zapevati. Srdečan pozdrav ako može Momčilo Petrović da otpeva onu moju, oj Bojana, pitaj Milijanu, kapetan iz Banja Luke. Momo, zapamti da znaš šta ti je muzička želja kad stigneš na red. Dobro. Oj Bojana, pitaj Milijanu. Ja mnogo volim tu pesmu. Moja majka se zove Milijana, Bože mo prosti, zove se, još uvijek je živa. A tatina prva ljubav se zvala Bojana, pa se onda uvijek setim te pesme i te naše istorije. Veliki pozdrav prije Stoji, opet od prije Dragice i opet pevaće Stoja. A dragi naši, kao što rekoh, nije Zoki stigao sam iz Beča, naravno nisu stigli ni zajedno. Još jedan prijatelj, iskreni prijatelj naše Vikom kuće, Radio Televizije, je doputovo da se druži kroz današnje naše medijsko druženje uz ručak, kroz M-Dur. Njegovo ime je Zio, preziva se Bajrić i stiže nam iz Beča. Zio, pa dobrodošao. Dobrodošao. Kaži ti meni, Zio, ovo nevreme te nije sprečilo da dođeš na današnje druženje. Može ovaj da se pojača mikrofon, a dotle, halo, halo, koga imamo na vezi? Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za veselu familiju Oršulić, Terzić, Vuković i Knežević koji se nalaze kod Đurđice u Goranovoj Nova Gradiška. Može pjesa neka vesela? Biće malo, malo kasnije. Može malo kasnije, budite uz nas. Pa. Mi I ćemo svima se te... pozdrav. Hvala puno, živeli. Zio, kaži ti nama, ti često, ti puno putuješ. Mislim, osim, evo, drago mi je što si danas sa nama, ali osim po Beču, ti si malo Amerika, malo Florida, malo, reci ti meni kako uspevaš sve ti to da spojiš. Prvo bih pozdravio sve gledaoce Vikom televizije, vas prisutne, ove lijepe dame, moje kolege, orkestar i
vas lično, direktora i sve večeras tu. Ja uspijevam jer se trudim, želim da uspijem u životu, borac, vrijedan, naravno, iskren. Naravno, naravno. Zio, reci mi, ovo su nove pesme koje ćemo, evo mi sada u ovom našem druženju čuti. U pitanju su pesme Bekrija i Žena zmija. To je nešto novo, onako sveže ispod čekića, što se kaže. Bekrija prije 2 mjeseca, pa a Žena zmija ima jednu 6-8 mjeseci. Dobro. Kaži mi, ti si često ovdje u našim krajevima ili... Ti si poreklom iz Ključa, je li tako? Da, da, iz Ključa, moj mali grad. Da, da. Jer često odeš, jer zapevaš? Pa u Ključu sam prošle godine i gostovo. Malo mjesto i tako da nema posla. Kaži ti, jel meni ovako i svima nama, jel ti više pevaš ovdje po Bosni i Hercegovini, po Republici Srpskoj ili si više po Evropi i svetu? Evropa, radim ciganske svadbe po Italiji. Sjajno. To reci moj, ti meni, još su još ovako naši cigani veseljaci, ali još uvijek to traješ po 2-3 dana. Moram da kažem, i ja sam jedan od Roma. I, sjajno. Može jedan aplauz za mene, je lično? Da, veliki, drago veliki aplauz i neke sam sreće, kasnije ćemo... Pa ne, nisi čuo, Zio, šta sam ja snimila, rusku, cigansku, znaš kaka je... Andorovera, drukoštane. Ne sumljam u tvoje kvalitete. Odlično. Zio, šta ti kažem, vrata naše kuće su ti širom otvorena. Nešto sam načula da ćeš najverovatnije u najluđoj noći biti ovdje sa nama. Sigurno, 100%. Obećavam svim gledalcima. Eto, i Zio Bajević će biti specijalan gost i pevaš zabavljač u najluđoj noći, znači 31. i 1. ovde. Znači, dođite se družimo. A kako on to radi, kako on peva, sada ćete čuti. Jaša, mala Jaša, ova noć je naša, lete pare, nek se zna, kada troši Bekrija. Došao sam ovdje ja, zapalit ću ovaj grad. I djevojke sve baš sve, nek igraju kraj mene. Došao sam ovdje ja, zapalit ću ovaj grad. I djevojke sve baš sve, nek igraju kraj mene. Jaša, mala Jaša, ova noć je naša. Lete pare, nek se zna, kada troši Bekrija. Jaša, Jaša, ova noć je naša. Lete pare, nek se zna, kada troši Bekrija. Šta si ti, a ja kažem nek se zna, ja sam ljudi Bekrija. Pitaju se ovdje svi, ko si brate, šta si ti, a ja kažem nek se zna, ja sam ljudi Bekrija. Jaša, mala Jaša, ova noć je naša, lete pare, nek se zna, kada troši Bekrija. Jaša, Jaša, ova noć je naša, lete pare, nek se zna, kada troši Bekrija. Jaša, mala Jaša, ova noć je naša, lete pare, nek se zna, kada troši Bekrija. Jaša,
I Jana je ukrala pjesmu moju. Ja to ali znam. Ali ona moja kolegica i ja joj praštam. Naravno, naravno. Janče, zaista lepo kao južna duša ume da nosi i da snima sve te lepe pesme. Pa naravno da ne zameramo. Bitno je da pesma živi i da se peva. A sada smo čuli i našeg Ziju Bajarića kako on to u originalu izvodi. I svaka čast. Lepo nas je onako, što se kaže, sa mesta i ispomerao. A, dragi naši, veliki pozdrav! Alo, zovem iz Bakinaca. Veliki pozdrav! Pozdravljam, emisija vam je super, emisija. Hvala! Jel to, i posebno da pozdravim svoje Bakinčane tamo i Kuma Cvikića Milana da mu otpio jednu pjesmu. Bilo koju zna on koja je za mene. Dobro, Milan i Gvozderac iz Bakinaca. Dobro, bit će malo kasnije, budite sa nama. Hvala na pozdravu i pozivu. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer svima u Srbiji, izvan Srbije, u Švicarsku, u Hrvatsku.
Bože, i vama pozdrav. Hvala, hvala puno, budite dalje uz nas. A nas će sad upravo da pozdravi i da nam se pridruži sjajan umetnik. Kao što rekoh, stižu nam iz Srbije, zapadne Srbije. Verujte, najveći umetnici i privatno, znači ja mislim da 24 časa jedini Šumadinci koji ispavaju i bude se uz pesmu, to su upravo Čačani. Oni nam stižu iz Čačka, ali ćemo prvo njega pozdraviti. Razvigor Raško Spasojević. On je fantastičan prijatelj, drug, neko ko fantastično prati sve umetnike širom sveta na raznim turnejama i kasnije ćemo videti koga će pratiti. Raško, dobrodošao. Jeste, hvala lepo na najavi. Ja bih iskoristio priliku da... Naravno. Da pozdravim ove prelepe dame koje su večeras ovde prisutne u restoranu. Mm-hmm, jeste. Ovaj divan orkestar i normalno sve gledalce televizije. I slušaoce televizije nas čak i dalje Vikom. Čuju i vide. Reci mi, jel se i dalje ništa ne menja ono što i mi volimo ovde da pevamo i da igramo, tako i naši zemljaci širom sveta? Kao što i sama znaš, znači ljudi su svuda isti, otprilike isto je veselje, znači kome je do pesme, do veselja, on svakako pronađe neku kompoziciju ili numer kojima ali se dopad. Ali većinski narodnjaci, ne ovo za novi zvuk, to nešto dođe, prođe. Znaš šta, ja nisam protiv toga da se čuje i novo, ali ne treba zaboraviti ni star. Da. Znači treba imati i novog u svakom slučaju da se zaigra i tako dalje, ali nigde ne može da bude bolje nego kada se sedne za stolom i kada se zapeva. To ne može da se igra za stolom. Jeste. Tako da mislim te pesme ipak će ostati za vijek vjekova, tako da ovo sve je, što kažem, za jednokratnu upotrebu od mjesec, dva, tri, ali to prođe, sva sreća. Naravno, ja ću sada pozvati ove naše divne damice, ženice koje znam da su pošle i došle u ludi provod. Sad ćemo jedno kolce da zaigramo, da pokažemo kako mi to žene radimo i gare i plave i brinete i razne. Jer sad će nam upravo Razvigor Raško Spasojević zasvirati jedno divno, ja mislim, Sotirovo kolo. Izvolite. Thank you.
šta vi smislite, damice, Raško se nasvira, nasvira. Vi se stidite, ostani ti raletu. Ostani, ostani, sad ćemo mi jednu lepu damicu. Pa vi se stidite, pa igrate tamo po ćoškićima. Pa biće, biće, baby. Sad ćemo mi još malo da skraćujemo priču, idemo samo na pesmu i na igru. Naravno, Raško, osim što je fantastičan kao što ga i predstavih, i prijatelj, i drug, i umetnik, on je i divan suprug, i divan muž, jer je po ovom zavejanom snežnom putu dovezao svoju i bračnu saputnicu. Milu, slatku, izuzetnu pevačicu i dokazanu na našem estradnom nebu. Vesna Đoković sa svima vama i nama. Veco, možeš ti da prođeš, a? Jedan veliki pozdrav svima onima koji nas gledaju preko ove televizije Vikom. Odlično. Maco, kaži ti meni, ja se nesećam u baštici mojoj nesta belih ruž. Ma kada si ti to snimila? Ja sve tvoje pesme znam, ali ove pesme se stvarno nesećam. A? Pa to je pesma iz mog kraja. Iz znači, tvoga, aha. Da. Znači, ovo je moja pesma, šuma, draga. Cela Šumadija iz Srbije. Jeste, prođe mili kroz selo. Pa kad bih nabrajala oj Preslice, Jačabanka, prođi Mileš jednom kroz selo, pa Stara crkva Brvana i tako dalje i tako dalje. Ja samo da dodam danas da čestitam praznik svim majkama. Znači srećena svima praznik. Jao, bravo, ja znam da mi pali materice, sam htjela da čestitam i sve zaboravim, sve me nešto odvuku pričom tamo na drugu stranu. Naravno, svim majkama neka je danas sretan dan, jeste, materice. Već se idemo na pesmu da ne dužimo sa pričom. U baštici boje nesta belih ruža i prođe Mile kroz selo. Prvo ćemo te dve, pa ćemo kasnije da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Može. Mikrofon je tvoj, izvoli, Raško će te propratiti, a mi uživamo. Uživali, vrati mi se da
baš u onu baštu gde smo uživali. Biće još pevanja, a mogli bi, hoćete li vi jedno uživo ovako zaigrati kolo, vidim da su naše damice vrlo raspoložene za kolo, idemo momci, kreći Jovice, stiglo ti je toliko pozdrava, čestitki, pa da čujemo.
jači, bravo. Spremite se vi kad mi malo posla u pauzici i svirači nego šta, pa to je taj Jovici, to je taj cele, i to je naš taj bend, jeste, sjajne naše curice, vikomice i ovi divni momci svirači. Sada ćemo malo onako stišati strasti pričicom i nečim što će upravo da nam kaže, saopšti, uključi mikrofon da se opet ne jurimo, naš divan prijatelj Vujo Stanivuk. Vujo, dođi, vrate, pridruži nam se, šta li si nam sad spremio? Zdravo, sestro, kad te tako vidim i kad vidim one vikovice, znaš šta se ja pitam? Šta? Pa ko njima može štetu da nanese? Kad sam ovdje tražeć, ja znao sa vele da ste neki gejavi, a kao nisu gejavi, nego pederi bo. Evo, čim reče, on mu kem ibre kod mene. Ovo ja. Ovde brci spadaju. A veli meni moja baba, moraš ići drugačije, sve se mijenja, oblento, jedan, pa i ti se moraš promijeniti. Obuci se malo, obri brkove. I ja to moram, i još mi velika je, sve se mijenja. Znaš ti, kaže, blento moj, da veš je Crnogorci, nijesu Srbi. A ja suzu ovako, pa se prekstim, Bože, mili, dragi, Crnogorci nijesu Srbi. Ja nijesam ja. David nije David, pogledam se, isti onaj David, ali ja nijesam ja. A moj pradjed pričao da su oni donijeli gusle i uvijek su visile u kući i sad ja nisam ja. A moga pradjeda pradjet je priča da je na nekoj bici u Krusima protiv Turaka, kaže, naišao i jednoga Turčinu osjekao ruku do ramena. I kad je rekao naišao, jedan Crnogorac kaže, a što ovaj, šta, ko je ovo uradio, ko je osjekao ruku, kaže Crnogorac, ja, junačina. A kada što mu nisi glavu, je, to je prije mene uradio jedan jado. I onda ja ovako gledam i vidim ti ja, svako selo pravi sebi državu. E kad svako selo pravi državu, kažem baba, odo i ja praviti državu, idemo svi skupa, ajmo u Europu. Jer ovi javi jazavci izgubili mjeru, gdje god oni dođu, kuruze oberu, živjeli! Momčilo Petrović je dobio jako puno pozdrava i poruka i želja i željica, dobrodošao. I naravno pristiglo još puno naših kolega i sve ove koje ste vidjeli do sada i čuli, isto će u nastavku pevati. Reci mi samo ovako, Momo, pa da krenemo odmah na pesmu. Kako je nastala ova pesma, sjećaš li se Ratni druže? Pa pjesma Sjećaš li se Ratni druže, to se već zna decenijama unazad. Dobro. Pošto na svu nesreću dosta ratova je bilo, dosta je svega bilo, tu se sklapalo prijateljstvo, družilo se, ginulo se, pjevalo se i tako je pjesma i nastala. Dobro. Znači mi je sada ovako zvanično premijerno slušamo, je li tako? Baš tako. Ovo je prava zvanična vikom premijera. Jeste. Momčilo Petrović, sjećaš li se Ratni druže? Hvala. Izvoli. Bari ako
16, pamti dane bojne. Oh,